popni se na visoku goru, ti koji javljaš dobre vesti Sionu. Podigni glas svoj, ti koji javljaš dobre vesti Jerusalimu. Podigni, ne boj se. Kaži gradovima Judinim, evo Boga vašega. Evo Gospod Bog će doći sa desnicom snažnom i njegova će ruka vladati za njega. Evo, njegova je plata sa njim i njegovo delo je pred njim. Kao pastir pašće stado svoje, svojom rukom sakupit će jaganjce i u nedrima će ih nositi, a dojelice će voditi polako. U prethodnom delu iz knjige proroka Isaije 40. poglavlja od 1. do 8. stiha govorilo se o prvom koraku na putu spasenja kako bi videli slavu Gospodnju. A taj korak je pokajanje. Iz teksta vidimo da nas Bog poziva da preispitamo svoje puteve i da počnemo da činimo dela koja će biti dokaz našeg pokajanja. To je prvi korak ka tome da vidimo slavu Božju. Takođe u prethodnom delu Bog nas uči o našoj prolaznosti i prolaznosti svega onoga što nam je drago u ovome svetu i vremenu u kom živimo. Dok je Božja reč doveka, jer ono što Bog naumi, to će i učiniti i ostvariti. Zato kaže da je reč njegova doveka. Takođe obećava da svako ko pođe tim putem Gospodnjim videće slavu Gospodnju, videće Božje spasenje koje nam Bog daje u Hristu Isusu. U prethodnom delu obećao sam da ću govoriti više o Božjem delu spasenja čoveka i od čega nas Bog to spasava. Takođe u prethodnom tekstu od 3. do 8. stiha vidimo dijalog između Boga i proroka. Ali Bog sada, dalje u tekstu, govori kako šalje proroka Sionu, Jerusalimu, da objavljuje dobru vest. A dobra vest jeste da Bog dolazi. Bog dolazi da sa snažnom rukom pobedi onoga koji tlači njegov narod. Bog dolazi da izbavi svoj narod sa velikom silom. A slika Boga kao pastira, a njegovog naroda kao stada, jeste prikaz odnosa koji postoji između Boga i njegovog naroda. Takođe, Bog pažljivo postupa sa stadom, dok na neprijatelja ide sa snažnom rukom. Ova slika se pojavljuje i u Novom Zavetu, kada Isus za sebe kaže: ja sam dobri pastir. Ovce moje slušaju moj glas i dušu svoju polažem za ovce. I druge ovce imam koje nisu od ovoga tora i one mi valja dovesti i čuće glas moj i bit će jedno stado. Bog je zaista izbavio pleme Judino iz Vavilona. Bog je to učinio tako što je poslao persijskog cara pod imenom Kir, koji je došao i pokorio Vavilon. U knjizi proroka Danila možete pročitati o snu cara Vavilonskog Nabuhodonosora, koji je sanjao od Boga san o carstvima koje će se smenjivati u istoriji. A što se tiče Judeja, oni su se u 3 navrata vratili za Judeju u Izrael. Kada pročitamo ovaj tekst, ono što vidimo jeste da se neke stvari ponavljaju. Prvo, Sion i Jerusalim su sinonimi. Sion je brdo na kome se nalazi grad Jerusalim. Zatim reč koji javljaš dobre vesti odnosi se na onoga koji će objavljivati dobru vest o spasenju. A ovo dobra vest u Novom Zavetu na grčkom poznata je pod nazivom Evanđelje. Onda reč podigni glas znači objavljuj, propovedaj, razglasi. Zatim reč evo ponavlja se 3 puta, a reč Bog 2 puta. Kada se u hebrejskom nešto ponavlja, to označava da je nešto vrlo važno. Stoga, kada se u ovoliko malo rečenica reč evo, evo, evo ponavlja toliko puta, to nam Bog poručuje da na ovo obratimo posebnu pažnju. Da obratimo pažnju na njega i na ono što on radi. Ovi stihovi spominju dobru vest. Trebamo se zapitati, a kako glasi ta dobra vest? Ili šta je ta dobra vest? Ali pre toga, obratite pažnju na ovo kada kaže ne boj se. Iza straha se krije nesigurnost, a iza nesigurnosti nevera, to jest neverovanje. U prethodnim stihovima bilo je reč o pokajanju, a u ovim, od 9. do 11. stiha, reč je o onome šta treba da se veruje. Dakle, sledeći korak ka tome da se vidi slava Božja jeste vera, to jest verovanje ili pouzdanje. Dobra vest jeste da će Bog spasiti svoj narod. Dobra vest jeste uvek o Božjem spasenju. I kada kaže ne boj se, iako to govori proroku, ali i svakome koji ovu poruku govori, treba da se ne boji. Jer onaj koji je rekao ne boj se, rekao je i evo Boga.
i taj koji dolazi je pouzdan. Kao kada neko maltretira malog dečaka, a u pozadini neko viče, evo dolazi tvoj tata. Možete li zamisliti promenu na licu tog dečaka? Zato, kada kaže ne boj se, ne treba se bojati, jer dolazi Bog koji je pouzdan i on što kaže, to i ispunjava. Dakle, sledeći korak jeste vera u Boga za spasenje. Rekao sam da je dobra vest da će Bog spasiti svoj narod. Pitamo se, kako i od čega? Da počnemo od Boga. Bog je svet, večan, niko nije kao on. On je jedan jedini. Evo kako Bog sam sebe predstavlja. Gospod, Gospod, Bog milostiv, žalostiv, spor na gnev i obilan milosrđem i istinom, koji čuva milost hiljadama, prašta bezakonja i nepravde i grehe, koji ne opravdava krivoga i pohodi grehe očeva na sinovima i na unucima do 3. i 4. kolena. Dakle, Bog je svet i pravedan i nikada neće onoga koji je nešto sagrešio reći da je takav čovek dobar i pravedan. A da bismo mi znali šta je dobro, a šta zlo, a šta je greh, a šta je pravedno, Bog je dao svoje pravedne zapovesti. Jesi li čuo za 10 Božjih zapovesti? Evo kako one glase. Prva. Ja sam Gospod Bog tvoj. Nemoj imati drugih bogova osim mene. Druga. Ne pravi sebi kakav lik rezan, niti kakve slike od onoga što je gore na nebu, ili dole na zemlji, ili što je u vodama. Nemoj im se klanjati, niti im služiti. Treća. Ne uzimaj uzalud imena Gospoda Boga svoga. Četvrta. Drži dan od odmora i svetkuj ga. 6 dana radi i završi sve poslove svoje, a 7. je dan odmor Gospodu Bogu tvom. Peta. Poštuj oca i majku svoju, da ti bude dobro i da dugo poživiš na zemlji. 6. Ne ubij. 7. Ne čini preljube. 8. Ne kradi. 9. Ne svedoči lažno na bližnjega svoga. I 10. Ne poželi ništa što je tuđe. One su poput ogledala u koje se mi ogledamo kada vidimo kakvi smo. Božje zapovesti jesu opis Božjeg karaktera. I kada uporedimo svoje živote i ponašanje i reči i misle sa njima, mi se u stvari ogledamo i merimo sa Bogom. To nije pogrešno, jer je On standard dobrote, svetosti, čistote i pravednosti. Ali kada ih prekršimo, učinili smo greh i to je direktna uvreda na Boga. Jer svaki greh, svaki prestup i nepravda tiču se njega lično. Svako od nas je prestupio zapovesti, a one su toliko ujedinjene da kada prekršimo jednu, prekršili smo sve. A to je tako, jer sve zapovesti dolaze od jednog Boga koji se ne menja i sve je u njegovom biću u slozi. Što se tiče nas, pismo kaže da od svih stvari koje postoje, čovečije srce, to jest ljudska narav, je prevrtljiva. Mi nismo dobri i svako ko to ne priznaje, iako to primjećuje kod sebe i vidi, nadmenje, ponosan. Ili zaista nije svestan sopstvene zlobe i iskvarenosti, jer ne vidi sebe onako kako ga Bog vidi. Ne vidi sebe u svetlu Božjih zapovesti. Ono što je strašno, da je Bog dobar i pravedan, a mi nismo. I ako je Bog pravedan i dobar, šta će s nama? Jer svi mi zaslužujemo smrt, pakao. Nije mi cilj da te zastrašim. Govorim ti šta svako od nas zaslužuje, pa i sam razlog zašto smo još uvek živi za neke je čudan kada shvatimo kakvi smo mi i vidimo koliko je zaista Bog milostiv, žalostiv i spor na gnev. Dakle, kada sam spomenuo od čega nas Bog spasava nas od njega samog, jer jedino On ima vlast da čoveka spase ili osudi. Ali Bog je takođe žalostiv i kaže da mu nije mila smrt bezbožnika, već da se pokaje i da bude živ. Jel vidiš, Bog te poziva na pokajanje, da bi bio živ, jer Bogu nije ugodno da osudi čoveka, ali će to učiniti na kraju vremena, jer je Bog pravedan, a u ovim vremenima je strpljiv dok se svi ne pokaju i veruju koji treba da se pokaju i veruju. Ono zbog čega nas Bog osuđuje na propast jeste naš sopstveni greh. Greh je bezakonje, to jest kršenje Božjih zapovesti. Ovo nemojte pogrešno da razumete.
Niko, ali niko se neće spasiti ako pokuša sebe da poboljša ili živi malo manje grešnim životom ili više bude pobožan. Delima se niko ne može spasiti, ali niko. Zato nemoj pokušavati da sam sebe spasaš. Sada dolazimo do onoga kako Bog spasava čoveka. Kao što rekoh, greh je naš problem, a Bog je pravedan i mora da kazni greh. Inače ne bi bio pravedan. Ali čovek je taj koji čini greh. Te, da bi Bog postupio pravedno, on mora da kazni čoveka koji je grešan. U tome jeste dilema. Kako pravedan Bog može da oprašta grehe uopšte? Iskreno, nikako. Ali, Bog kaže za sebe da je milostiv i da oprašta. Bog ima rešenje za naš problem. On sam jeste rešenje. Niko od nas ne može da spase sebe svojim naporima, jer smo mi u srži pokvareni. A Bog je toliko svet i čist da jedino kada bi neko bio savršen kao što je on, tada bi ta osoba imala pravo na večan život, da bude u zajedništvu sa Bogom. Ali takvog grešnika nema. Pa je Bog u svom planu spasenja rešio da spasenje bude dar i da on taj dar daje kome hoće. Rekao sam da je problem greh. Dakle, da bi Bog spasao čoveka, mora da kazni greh, ali time bi čovek stradao kada bi odgovarao za svoje grehe. Zato je potrebno da Bog odvoji grehe koje čovek učini od čoveka, a to je učinio zastupničkom žrtvom Isusa Hrista. Plata za greh je smrt, a Bog je rekao da bez prolivanja krvi nema oproštenja greha. Dakle, da bi nam bilo oprošteno, morao je neko da preuzme naše grehe i umre za njih, a mi da budemo pušteni na slobodu, to jest da mi ne platimo cenu koju svakako i ne možemo da platimo. Dakle, taj neko ko bi preuzeo odgovornost za naše prestupe, morao bi da zadovolji neki standard, a taj standard jeste savršenstvo. Dakle, samo Bog. Zato je Bog postao čovek, poput nas, da dođe na naše mesto i ponese naše grehe i umre na krstu, tako da se njegovom smrću uklone i unište naši gresi, a time i naša prepreka ka Bogu i vidimo ga onako kakav on jeste. Ali to nije sve. Bog ne želi prosjake u svom carstvu nebeskom. Hristovom žrtvom Bog nas proglašava pravednima. To znači da zbog toga što Isus umro umesto nas i zbog toga ko on jeste, nama je data, poklonjena njegova savršena pravednost. Jer Isus nikada nije učinio greh, ni jedan, ni mislima, ni rečima, ni delima. Tako da na krstu se desila jedna razmena, kao što piše u drugoj poslanici Korinćanima 5. poglavlje 13. stih. Njega koji nije učinio greh, Bog je radi nas učinio grehom da u njemu budemo Božja pravednost. Isusa koji nikada nije sagrešio, on je podneo ono što mi zaslužujemo da bi mi dobili ono što ne zaslužujemo. Kada je Isus bio na krstu, Bog ga je kaznio kao što bi kaznio nas, da bi nama bilo oprošteno i Bog nas prihvatio kao Isusa. Tako da, kada Bog vidi Isusa na krstu, u stvari vidi nas, a kada pogleda na nas, u stvari vidi Isusa. Da li razumeš šta govorim? I na kraju dolazimo do pitanja vere. Da li sada veruješ u Boga? Da li se zaista pouzdaš u njega za spasenje? Da li prihvataš taj dar od Boga? Jer Bog te jedino prihvata kroz Isusa. Verujući u njega, Bog ti oprašta sve grehe. Šta god da si do sada u životu sagrešio, Bog to briše Isusovom krvlju, a tebe prihvata i daje ti da budeš pravedan, čist, kao da nikada nisi sagrešio. Prihvata te za svog sina ili kćer. I poziva te da slediš Isusa, da slediš njegov primjer u svemu, da bude Božja volja u svemu, a ne tvoja. Isus je jednom rekao, ko hoće da ide za mnom, neka se odrekne samoga sebe, neka uzme svoj krst svaki dan i ide za mnom. Hrišćanin sledi Isusa u svemu. To je život samoodricanja, zarad Božje volje i ljubavi Božje prema čoveku i bližnjima. Isus je postavio primjer nama i rekao, od ove ljubavi niko veće nema, da ko dušu svoju položi za prijatelje svoje. I da ne bude da ti nisam rekao, svako ko će slediti Isusa, bit će gonjen. Mi treba da sledimo Isusa u svemu.
Bog je rekao da svako ko hoće da živi pobožno, bit će gonjen. Isto i piše, valja nam kroz mnoge nevolje ući u carstvo nebesko. Postoje dva puta. Jedan put je lakši, on vodi u propast. Taj put je širok i njime idu svi. On je bez krsta, to jest bez samoodricanja i požrtvovanja, bez te ljubavi Hristove. A ovaj drugi je taj koji je pravi, koji vodi u život. On je uzan, jer je put koji ne godi našoj grešnoj prirodi, već ugađa Božje volji. Ali na ovom uzanom putu, duž celog putovanja, Isus je s nama i vodi nas ka cilju. Zaista je težak, upravo zbog umiranja samome sebi, svom egu, ali verom u Isusa mi pobeđujemo, jer je On pobedio prvi i prošao tim istim putem, a sada vodi nas. Rekao sam ti, nemoj da pokušavaš u svojoj snazi biti hrišćanin. To je Božje delo, ne ljudsko. Isus je taj koji Svetim Duhom živi u čoveku da uopšte može biti nalik Isusu, jer je Božja volja da svi mi koji verujemo budemo poput Isusa. A On je obećao, neću te napustiti, niti ću te ostaviti. Bog je veran da ono dobro koje je započeo i dovrši.